Dobro, tražili ste me. Stani, mene, isterat ćeš iz garažu džipa i odvešćeš Janatja i gospodina Šeljkitića u moje rodno mesto. Idi, pa se vrati. Morate da idete sa džipa. Ako narod vidi da izlazite iz tvog kombija, Janatja, oni će misliti da su došli nakupci. A iz džipa kad izlazite, to će ti izgleda kao da izlaze tajfuni. Još kad narod bude video, oni bageri, pa kako kopaju rupe, pa on u šarene motke, pa kako i vire, pa gledaju u te šarene motke. I zove, pa još kad Janat je bude plaćao 20 evrića na ruke, u keš svaki dan. Ne, mi će da povratimo poverenje glasača za dva dana. Da, i narod će naravno da glasa za nas, za budućnost svoje dece. Živadinka, Bato, mogu li samo da pitam nešto? Polako sa pitanjem. Izvolite. Spremit ćeš za ove momčiće lančani paketić. A šta da stavim? Stavi sendvičić, znači, i po jedno kuvano jajce. To. E, gledaj, na tu livadu, gde su se igrali i radovali magarići moga dede Stavre, tu će sad da se raduju naši građani. Da se sad isprestrešavamo. Vi dolazite na Magareće livade. Šta se na Magareće livade događa prvo? Bager! Odgovor je tačan. Drugo! Bato, ja mislim da je prvo ograda. Moj deda je govorio, ako hoćeš nešto da radiš, prvo se ogradi. To je bilo u ono vreme. A sad prvo dođe bager. Jer građani treba kad ustanu odmah da vide na Magareće livade bager. Otkud bager ovako? To, i dok se oni privikavaju na taj bager, vi tek tad pristupite ogradavanju. To je drugo. To je drugo. Znači, kopaju se rupe, pobacite kočiki, razlače se žice bodljikave. Koliko je to metara? Treće, pristupite razmeravanju. 620 metara. Ćuti bre, Panjkoviću. Ćuti bre. Hoću da te građani vide s ono sokotjalo. Koje sokotjalo, bato? On će da drži letvu s one šarene recke, a ti će da nišaniš s ono sokotjalo. Pa, videli ste valjda nekada neko gradilište oni s one šarene letve? Pa, čekaj, bato, ako ćemo mi da merimo ko će kopa rupe za ogradu? Piši. Prosta radna snaga, to je treća. To je četvrto. Pa, Paljkoviću, bre, ćuti. Kad ja kažem četvrto, to je četvrto. Piši četvrto. Četvrto. Jeste, a Šiljić, on će da probere tamo radike, tamo je narod vredan, hoće da radi. Pa sad, malo su se odvikli u poslednje vreme. Za 20 vrića će ponovo da se naviknu. Pa, znači, 20 vrića puta 600 mu dođe. A ako pitaju šta će to da bude tamo? Kažite ovako, samo gospodin Šojić zna. Znači, mi ne znamo. A ste načuli da će da bude kao neko otvaranje nekih novih radnih mesta? Za 5000 ljudi. Ne, 6000 ljudi, jer gospodin Šojić zove i Turke. A da se zapošljavaju? Ma di da se zapošljavaju, bre, Šojiću? Da ulažu. Dobro, evo, piše me, Turke da ulažu. Da bi i Šveđane, to dodaj, Turke i Šveđane. I Šveđane. Gospodin Šojić odlučio da odreši kesu i da digne sebi zadužbinu. Tako, hoće da ovaj napaćeni narod ima gde da se zapošljava. Čiju kesu? Pa Šveđansku i Tursku. Kažete ovako, gospodin Šojić ulaže plac i 3 miliona evrića, a Turci ulažu 2 miliona evrića i Šveđani ulažu 2 miliona. Hoću da to ime Šojić uđe u uši građana, da građanima uđe u podsvest, pa da građani kada se pomene Šojić, oni pred sobom imaju blagostanje i lepšu budućnost koja će brzo da dođe. Brzo da dođe. Da remiziramo. Šta ste zapisali? Ovako.
Šojić, zadužbina, Turci kesa plac, Šveđani blagostanje i 3 miliona novih radnih mesta. Evri bre, evri, 3 miliona u evri, a 6 hiljada novih radnih mesta. Stavi 7 hiljada. A, znači 7 hiljada novih radnih mesta. To je to. A šta će im bager? Pa, Panjko Đosi, glubre, pa za gledanje. Bager je za gledanje. Birači, kada će da uđu u varoš, moraju da prođu pored Magareći plac. Je li tako, Šiljićo? I moraju, moraju. Malo ubrzaju korak, uvate se za nos, ali prođu nekako. A što se vataju za nos? Pa, mnogo se osjeća. Tu je sad divlja deponija. Na moj plac? I, već 5-6 godina, ja mislio, vi znate. Da li je moguće? Ma da, pa čim je prvi bacio svinjsku kožu, počeli ostali. Baca šta ko stigne. Najviše se osjeća trula turšija, prošlogodišnji kiso kupus i ukvarena pilećina. Posle masovno trovanje u kafanu kod Meraklije, tu je bačeno 200 kila ukvarene pilećine. Sve sami bataci, karabataci i krilca. Na moju dedovinu! I sad je zovu prcalište za zmije, izvinite. Sve zaraslo u korov, pa se to namnožilo. Čak ima i zmije. I drugi akrepi. A bilo i besnih lisica. Sakrio su rerno starog šporeta dok prođe hajka. Ja ne mogu da verujem svoje moje uši. Pa sam mislio, ako možda dobijemo gumene čizme. Još traži i čizme! Da nas ne ujede neka za noge. Deda Stara se prevrće od muke u groblje, a on hoće da ućari neke čizme. Ima i poskoka. 6 godina on gleda sa svoje oči kako se na moju dedovinu zmije jakreti trče. I ćuti. Ovoliki stršljenovi lete tamo. Šiljiju, prestani da širiš paniku i uznemiravanje. Izvolite lanč pakete. Šefe, samo da vam kažem, oni su već dobili gumene čizme. Pre godinu dana, Pikiliću, preko Crvenog krsta dobili ste 200 pari gumenih čizama. To je bilo za poplavljenje. 100 pari nepromočevi gaća i 2 čamca s veslima. I vesla? To je podeljeno još onda. Ti si delio, Pikiliću, preko tebe je sve išlo. Opa, Đurđo! Ja sam samo evidentirao. Šiljiću, nemoj da mi kažeš da se u to tvoje humanitarno evidentiranje nije zaturilo 10 pari čizama. Gde da se zature? Pa na tvoj tavan, Šiljić. Je li imaš tavan? E, presedniče. Pa preturi malo po tavan. Ako ne verujete, možete sami doći. Ako ti ja dođem, Šiljiću, ja ću na tavan da ti nađem i vesla. Ja, znaš? Mi smo se tek upoznali, ja kod ti znam 100 godine. Nego da čizme izdeliš kopačima da budu zaštićeni i da vide za kako su ozbiljnu firmu angažovani. To, a ti da uzmeš ta vesla, pa ti ideš tamo da biješ one zmije ako ih budu napale. Jasno? Šefe. Ćuti. Ćuti. Evo Stanimira, ako nema pitanje, kreći. A pare? A što je s pare? Pa to će da košta, bato, morat ćemo da iznajmimo bageri, pa da platimo dnevnice na kopači rupa, pa žica i ta bodljikava. 750 metara. Da, i to u 4 reda najmanje. Morat će da se plati. Pa, dobro, samo polako splaćenje, begam ja od plaćanja. Pa, dobro, to mu dođe negde oko 20 evrića puta 6, ovamo čizme 9, ovamo oko 5000 evrića mu dođe cirka. Cirka neće više da može. Svaki evrić hoću da znam gde je otišao. A ne da se evriće zaturaju na nečiji tavan. Hoću da mi napraviš specifikaciju. Ko u budžet? Je li jasno? Jasno, bato. Aj sad, s Božjom pomoću, upusta se dobili, kreći. Samo još pare. Šefe. Ćao ti, bre, Stanimire. Hoću li dobiti pare? Kako je to pitanje, Jan? Pa je li ja tebi lično nekog pilićara? Nekog pilićara koji hoće da ti izvaćani za 5-6 hiljada evrića? Pa ja, bre,
ulažem 3 miliona evra ti u objekat bez preseljenja. Bez presedana, šefe. Ćuti, Pankoviću. Ja samo pitam kad, bato. Kad? Dignem prvu turu iz banke, pare će da legnu. Pa šta ti misliš da ja pare držim ovdje u ovoj peškir ovdje? Što mi je na glavu? Ili u gaće? Kad budeš napisao specifikaciju, pare će da legnu. Bato, bar 1000 evra da imam za početak. Pa neće da mi kažu da nemaš 1000 evra. Odakle, bato? Pa jesi sad bio na kvantaši i kažeš da si prodao jabuke ekstra kvaliteta? Da znam, ali nema baš. Ćuti! Za jagnjići, za prasići i za volići. Za to ima para, a za ovo nema. Ajde, uzimaj lančane pakete, svako svoje jajce i ćao, teraj, ajde, kreći. I od svaki glas onaj dole zavisi budućnost naše dece. Sad i mene. Pazi kako tereš, ovaj Biljikić je bak suz. Džib ga nema. I nema džib? Nema. Kako ga nema? A gde si ga parkirao? U garaži. I nema? Nema. Te kad je uzeo onaj mason? Koji mason? Živa Dinka! Tu sam! Je li Kirko uzimao ključeve od garaža? A ne, ključevi su kod mene. I od džipa, i od garaža. Te ga nije otnuo pauk? Ne može, pauk iz garaže, šefe, mislim. Misliš, Pajković? Pa to je nemoguće. Kod tebe sve nešto ne može, neće. Ne ide, te kleca, ovo ono. Pauk može da odnese svakog. Ako hoće, da hoće da dođe da odnese tebe, da te više ne gledam. Ja mislim, šefe, da je džip ukraden. Misliš ukraden? Očigledno. Pazi, izblindiranu garažu pored glavnog pitbula. A gde je taj ker? On čuva nešto u podrumu. Šta se ovo događa? A ova jede. U ovu situaciju on jede. A od jutra... Nisam ništa okusio, predsjedniče. Jedi usput! Ajde, vodi bre ovog baksuza odavde. Kako je ušao u kuću sve sami maleri. Pankoviću, zove policiju. Ajde, kreći bre! Čekaj, bato, čime? Pa svojega kombija, ako i njega nisu ukrali u ovu lopovsku državu. Ajde, kreći. Kako nisu, ajde moj kombi? Ajde, kreći! Dobar dan, policija. Budite ljubazni, samo trenutak. Imate sagovornika, šefe. Zato se i događa ovo što se događa u ovu lopovsku državu. Alo! Izvolite. Alo, ko je to? Poručnik saobraćajne policije Dugalić. S kim razgovaram? Sa Srećošojićem. Alo! Slušam vas. Predsjednika stranke Zdravog razuma, Srećka Šojića. Izvolite. Hoću da prijavim krađu. Trenutak. Vaša adresa? Ulica majke Michaela Jacksona. Broj 21. Koje majke? Pa Michaela Jacksona. Ko je to? Ne znate ko je Michael Jackson? Za njega znam. Ali ne znam za majku. Pa i on je valjda imao majku. Ali majka još nema ulicu. Dakle, koja je to ulica? Ovo je bivša proleterska, a sada je... Zovu Lopovska, a broj je 21. Šta vam je ukradeno? Jeep. Koja marka? Marka? Koja marka? Grand Cherokee. Grand Cherokee. Registarski broj? Broj, koji je broj? NK72358. NK72358. To je Nikšić. Nikšić? Nije, ovo je Nikšić. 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 Nikšić! Crna Gora, jel? Sad ću ja, jel Crna Gora? Crna Gora. E, Crna Gora, jeste Crna Gora.